šta znači za jednu kompaniju marketing menadžer, posebno za ovakvu platformu? Pa marketing menadžer u ovakvoj kompaniji znači da je prvo promovišemo, koristimo trenutno društvene mreže da promovišemo, je to trenutno najlakši način da nas ljudi vide. Takođe, sve novine što su nam pomogle, one nam znače da se ljudi prijave na našoj platformi, da nas vide. Takođe, što smo imali priliku da predstavimo našu kompaniju u ZIP centru, tako smo i poboljšali naš javni nastup i... Javni nastup je izuzetno bitan, to je jedna karakteristika koju će žiri ocenjivati, pretpostavljam da se i tu, da se tu rade neke vežbe, izražavanje i komunikacija. Pa jeste, dosta nam znači da delujemo sigurno, da imamo već neko iskustvo, da nam neko postavlja pitanja i mi da im odgovaramo, da vidimo kako stojimo kao tim, tako kako ćemo da izgledamo tamo. Tako da dosta nam je značila ta prilika. Ajde nešto praktično od onoga, od poslednjeg puta kada smo se videli, da li ima nekog napretka kad je u pitanju broj prijavljenih majstora na sajtu. Rekli smo šta platforma podrazumeva, ali ono što sam mogla da pročitam negde i na vašem samom sajtu, ali i u onom saopštenju, je da postoji neka interakcija među majstore i ovih klijenata, neko ocenjivanje na osnovu kojih se ja kao klijent mogu odlučiti za nekog majstora. Naravno, imamo funkciju ocenjivanja majstora. Na svakom oglasu možete videti ocene koje su korisnici ostavili. Od prošlog razgovora su iz dan u dan nama su se javljali majstori novi i skoro svakog dana dodamo po nekog majstora na sajtu. To je upravo ono što ćete vi predstaviti tamo žiriju. Znači, sajt kao sajt ima neku upotrebnu vrednost ako nema veliki broj majstora, odnosno ako nema ponudu tih majstora za nas kao korisnike sajta. Tako je, promocija je ključna da bismo imali što veći broj korisnika. O nekim finesama što se tiče sajta, kako ste došli na ideju, Jovane? Pa nama je primjer bili su aplikacije Upwork i Fiverr, koje su tako strane aplikacije, koriste se u celom svetu i mi smo hteli da, eto, tako smo došli na ideju da to bude aplikacija na tom nekom, sa tom nekom idejom samo za majstor i za te zanatske poslove i onda smo je napravili. Dobro, ali sigurnost je ipak na prvom mestu, proveravate svakog majstora koji se vama prijavi, pa tek onda se nađe u ponudi na platformi. Da, prvo nas kontaktiraju i onda ih mi ubacujemo na